Nova znanja i veštine u oblasti 3D štampe ovih dana stiču i učenici Pirotske srednje stručne škole, i to u centru Vitalis u Nemačkoj. Ovo je već treći dan na stručnoj praksi. Danas smo polako počeli da se stavljamo 3D mašine za štampanje. Ovo je za nas jedno novo iskustvo, pošto do sad nismo susretali sa time. Radimo u FreeCAD-u, softveru, izrađujemo figure i posle kad na kraju završimo 3D štampača, to posle štampamo. Edukacija je deo projekta Srednje stručno obrazovanje za budućnost. Ovo je drugi Erasmus projekat za ovu pirotsku školu, prvi čiji su koordinator. Radionice su opremljene najmodernijom opremom. Nama je svaki dan organizovan tako da od 9 do 15 časova deca su na stručnoj praksi, a nakon toga imaju slobodno vreme, doduše ne baš toliko slobodno, zato što svakog dana imamo organizovane neke aktivnosti, pored njih stručnih kompetencija. Nama je cilj da se i njihove jezičke kompetencije poboljšu, zato što je radni jezik na ovom projektu engleski jezik, a to je naravno poboljšanje i socijalnih kompetencija, kulturoloških kompetencija. Tu su još dve škole iz Srbije, iz Bugarske, iz Rumunije, iz Hrvatske, Litvanije, Španije, mislim da očekuju i učesnike iz Poljske. Profesori su prisustvovali i predavanju o dualnom obrazovanju u Nemačkoj. To je bilo značajno za Pirotsku školu koja i sama realizuje obrazovanje po ovom modelu, upravo obrazovnog profila tehničar za polimere za koji se školuju i đaci koji su u Nemačkoj. U Leipzigu boravi osmoro učenika škole u pratnji profesora i direktorke. I u gradu je baš lepo. Imali smo juče jedan obilazak oko grada. Meni je najveći utisak ostavio univerzitet u Leipzigu. Znači jedan moderna građevina, odnosno kampus sa svim fakultetima na jednom mestu. Tako su do sada đaci i profesori iz Pirota videli crkvu u kojoj su i Bahove orgulje, saznali i kako je Goethe dobio inspiraciju za pisanje Fausta. Uz svakodnevnu praksu narednih dana obići će i fabriku BMW-a i Dresden.